Fakultet savremenih umetnosti. Pretvori svoj talenat i kreativnost u traženo zanimanje. Maštala sam o raznim stvarima u svome životu. Puno sam čitala, pogotovo bajke. Bila sam član biblioteke i mislim da sam skoro svakog dana odlazila, uzimala novu knjigu, čitala. To je prilično uticalo na moju maštu. Nije bilo televizije, išli smo kod komšije da gledamo televiziju, tih ne znam koliko sati programa, koliko je bilo. Puno smo se igrali napolju, jurcali po komšiluku, tako da je to sve bilo jedno potpuno drugo vreme u kome je mašta bila važan deo detinjstva. Nisam ja razmišljala nešto o glumi, koliko me je zapravo svi moji pokušaj da u nečemu budem posebna, da u nečemu budem bolja od drugih, su zapravo neslavno propadali do trenutka dok nisam otišla u dramsku sekciju i tamo sam osetila da se dobro osjećam. U tom dramskom studiju je za mene bila nešto što me zadržalo 3-4 godine i onda kad sam završila osnovnu školu, onda sam mislila kao da bi volila i dalje time nekako u takvom nekom društvu da budem gde se ljudi igraju nešto na sceni. Onda sam videla na uglu, ja sam išla u Petu Beogradsku i onda na uglu tamo kod Taša je bio neki veliki pano i pisala je audicija za pozorište Dadov i ja sam prošla kroz tu groznicu pripremanja za akademiju, za fakultet dramske umetnosti i na kraju sam posle dva neuspešne pokušaja uspela to da upišem. Razne stvari me inspirišu. Zanimljiv reditelj, neki put je to dobar tekst, dobar honorar od koga ću moći, na primjer, da idem na letovanje ili da kupim sebi nešto. Zanimljivo društvo kome ću da budem. Ima različitih pokretača. Već sam došla do tog nekog stepena autoriteta da mi veruju da ako nešto promenim, da će to biti u korist. Ne postoji apsolutno ništa što bi bilo vredno da se ja odreknem svoje slobode. Dokle god mogu da odlučujem, smatram da je moje pravo da odlučim da li hoću ili nešto neću, neprikosnoveno. I isto to mislim i za druge ljude. Dajem sebi slobodu da proširim granice svog postojanja tako što ću predlagati ili diskutovati sa, na primjer, rediteljem ili sa piscem, ali na kraju ću ipak uraditi onako kako onaj koji je najviše odgovoran za, na primjer, predstavu ili film traži. A sve ono što sam radila u životu, iz svega sam izašla pametnija. Strahovi u velikoj meri truju organizam, truju dušu. Ljudi se razboljevaju zbog toga. Biti slobodan često nije lako, ali mislim da je na duže staze se isplati. Ja sam intelektualac i ja sam i umetnik. Gluma je za mene, znači to je moja strast, moj najbolji način da izrazim sebe, da postojim. Neke uloge traže duži proces, neke su jednostavnije, neke su manje, neke su veće, neke su komplikovanije i to ne po nekom sadržaju unutrašnjem, već zbog forme u kojoj se izvode. Ja sam Milenu stvorila. Ona je osoba kakva ja po neki put želim da budem. Ali mislim da je za običnu osobu hrabrost kada pobedi svoj strah. Jer uvek je to nešto što je nepredviđeno, nešto što je novo, to izaziva nelagodnost i strah. Pripremam još jedan film koji bih želela da odmah počnem da radim posle. Radiću dve serije sada, novu sezonu Ubica mog oca i radiću jednu humorističku seriju, a onda na jesen trebalo bi da radim neku predstavu i u Slovenskom dramskom. Često ljudi razmišljaju o prošlosti kao nečemu što je bilo nekako mirnije, druga stabilnije i tako dalje. Ništa nije baš ni dobro ni loše, ni u sadašnjosti ni u prošlosti. Ljudi se prilagođavaju okolnostima, znači svet se promenio. I evo, to sam bila ja, Mirjana Karanović. Jedan deo moga života koji sam odlučila da podelim sa vama. I nemam ništa specijalno da vam poručim, osim da budite živi, budite prisutni u svome životu,
život ima uspone i padove i nikad nije do kraja savršen ili nikad nije do kraja ono što očekujemo da bi trebalo da bude, s obzirom na to koliko žrtava podnosimo i koliko ulažemo, koliko želimo da nas se vrati. Život je uvek prosto takav, neki put lep, neki put gadan, ali je život i zapravo treba uživati u njemu. Eto, hvala vam i uživajte. Prijatelji emisije, Fakultet savremenih umetnosti.